Ja bih zamolio našeg sljedećeg govornika, našu dragu Jelenu Pavlović, advokata i narodnog poslanika, da ona kaže nekoliko reči o svemu. Inače, nemojte nikom da kažete, zovu je Marija Zaharova, naša. Pomoć Bog, draga bake i sestro. Ja, nažalost, nemam spremljen govor, ali znam da dolazim među prijatelje i nije mi problem da vam se obratim. Slažem se sa prethodnim profesorom i njegovim govorom da treba zabavati iglice. Zapravo, ja ću se sigurno iskreno zahvaliti našim kolonijalnim upravnicama koji su nas posle dugo godina mrcvarenja, kuvanja, žabe, konačno odlučili da povećaju temperaturu na maksimum, tako da će žaba sada zaista morati da iskoči. To je to. Ono što jeste neposredni povod bio, a to je proglašavanje rudarstva za javni interes, a stavljanje po strani čoveka, stavljanje po strani zdrave životne okoline, biljnog i životinskog sveta i uostalom svega onoga na šta smo navikli, a to je da jedemo našu hranu, da imamo naš čist vazduh, da imamo naše parče slobodnog neba, zaista sada jeste ugroženo i zaista sada jeste dovedeno u pitanje da nam se jedino to što tražimo i na čemu insistiramo otme i da se preselimo u razne Beograde na vodi i oko nekih nacionalnih stadiona, da nam se život pretvori u nabavku njihovim Lidlovima i idejama. Međutim, vrlo sam srećna kada sam apsolutno siguran da se to neće desiti, jer se srpski narod zaista posle dugog sna i anesteziranja konačno probudio. I to nisu više male iglice. Više ne postoje određeni lažni i pravi lideri kome narod veruje. Narod vrlo dobro zna da je ovo naša samostalna narodna bitka, da ovo jeste bitka za biološki opstanak srpskog naroda, da mi ovu bitku ne možemo da izgubimo, jer ako izgubimo, nas neće biti. Za 50 godina niko neće znati da su ovdje živeli Srbi. Iz tog razloga znam vrlo dobro, i to osjećam, da se u ovoj bitci, ako imamo čisto srce i časnu nameru, ne može izgubiti. A to je ono što je uvek krasilo srpski narod, i da se 100 puta ponovo rodim, opet bi se rodila ovdje, jer ovaj narod ima dušu. I uvek me fasciniralo koliko oni ne mogu najjednostavnije stvari da shvate u vezi nas. I koliko se uvek dešava suprotno. Sjetite se samo 93. ili 99. na primjer, kada su nas bombardovali. Posle već 10 dana čupali su kosu šta da rade s ovim narodom. Svi su očekivali da ćemo se uplašeni predati, da ćemo drhtati i moliti za pomoć. Umjesto toga, narod je izašao, stavljao mete, prkosio. Oni prkos ne razumeju. I opet će na istom tom prkosu pasti. Samo što malo pre smo pričali o tom oslobađanju, hajde sada da oslobodimo nas i ne moramo cijelo svijet, jel' tako? Neka se i ostali malo oslobađaju. A da situacija jeste opasna, je dokaz da mi zapravo i ne znamo do kraja koje su namere. Ono što znamo je ono što saznajemo. A saznajemo onoliko koliko nam se dopusti da znamo. Znamo da se planiraju razne rudarenja, ali i dalje nismo tačno sigurni, nemamo sve informacije, iako imamo dovoljno informacija koje rudi na kojim lokalitetima. Ali ono što provejava i što postaje vrlo izvesno je da se Srbija, osim što bi postala potpuno neplodna i uništena zemlja, planira, osim tog, da kažem, vađanja iz zemlje naših minerala, pretvoriti u zemlju opasnog i nuklearnog otpada za Evropsku uniju. Nemačka danas drži sve svoje litijumske baterije u privremenim skladištima, a njima trebaju trajna skladišta. Trajna skladišta su podzemni rudnici. Podzemni rudnici koji oni ne žele da kopaju kod sebe. Opasan materijal koji se čak preko određenih evropskih zemalja ne dozvoljava ni transportovati, koji su planirani da u Srbiju stignu
preko Luke Bar i preko Luke Drač. I to je maltene sve ono što treba da znamo. Ne znam šta je uopšte više potrebno da znamo da bismo na neki način okupili naše napore i uradili sve da ne samo do toga ne dođe, nego da zaista ne dozvolimo sebi da budemo u bilo kom smislu više anestezirani, jer ovo nije vreme za spavanje. Želim samo još par stvari da vam kažem vezano za EPS, pošto se nalazimo na ovom mestu. Ako mi dozvolite, prvo bih želela da pozdravim gospodina Miroslava Živkovića, bivšeg direktora EPS-a, najveću figuru EPS-a, Tomaševića, u zadnjih 20 godina sigurno. Iskreni pozdrav, mnogo mi je drago da ste ovde. Čovek koji je, nakon što je Grčić potpuno uništio i urušio EPS, podigao isti taj EPS na noge, i dok taj čovek ponovo ne bude na čelu EPS-a, vi znajte da EPS-a nema ništa. Dok vidite ministarku Dubravka da sedi na ministarskom mjestu, isto znajte, ne da od EPS-a, nego da od Srbije nema ništa. Ta žena ne sme više da sedi na mjestu ministra. Pogledajte njene savjetnike, pogledajte njihove biografije. Njihove biografije su javno-privatne partnerstva. To je jedini razlog zbog koga su oni tu dovedeni. Rekli su mi ljudi koji se razumeju da sve što je da sada u Srbiji opljačkano nije ni pola EPS-a, ja im u to verujem. EPS je zapravo samo prvi koji je promenio svoje vlasništvo iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo, a to se planira i sa ostalim javnim preduzećima. Skoro da je skrivano od javnosti i malo ko to danas zna. Zato je na nama danas da se borimo i svojim znanjem i svojom upornošću, časnim namerama, čistom dušom i da zaista pobedimo zlo koje se nadvilo nad Srbijom. Hvala. I zamolio bih sada našeg čoveka koji je neka mešavina između Karađorđa i Miloša, da on održi ovaj jedan govor. Prekrasno, ti si se već kandidat. Znači, priča kome što kopanje ide do kopa u padinjak, u kuruzi. Ja sam shvatio šta su oni hteli u stvari. Oni su svi toliko pričali da padne mrak da ne mogu mene da snime. Stalno mi rade u glavi. Ne. Kaže, ako se, kako kaže Henry Kissinger, ako sam paranoičan, ne znači da me ne jure. Draga braće i sestre, hvala što ste došli. Meni je uvek zadovoljstvo, zato što je zadovoljstvo videti da nešto što smo, ja i moj brat Pavić, mogu da kažem, umeđu vremenu, započeli pre godinu i po dana na upravo tim litijama o kojima je Ranko govorio. Na tim litijama smo odlučili da je neko vreme da nešto preduzmemo i konstatovali smo šta imamo. Nemamo medije, nemamo pare, nemamo članstvo, nemamo ništa. Znači mora pobediti. Jer to je srpski. Mi smo narod koji je 1000 puta bio u beznadnoj situaciji. Mislim, u mnogo, mnogo gorim situacijama nego što je ova. I uvek smo na kraju izašli na pravoj strani istorije i uvek smo bili ispravni pred Bogom i pred ljudima. Mi nismo taj narod koji je genocidan, mi smo jedini narod koji je predmet bio genocida. Ne možemo da izglasamo rezoluciju o genocidu u Jasenovcu, zato što naša vlast smatra da to ometa naš put u Evropsku uniju. Ne može da prođe bez te nesrećne Evropske unije. Ja mislim to namerno rade, pošto ja ludim kad čujem tu reč Evropska unija. U ovu deklaraciju Republika Srpska i Srbija, pa je zajednički put u Evropsku uniju u budućnost, mislim, te takozvane, ne znam nija kakve unije neke buduće. Ako je to put, onda je to pogrešan put. Prema tome ja neću, ovi su već moji pričali dovoljno, sasvim dovoljno dugo, sve su rekli, sve su pametno rekli. Meni je ono što je strašno drago u ovom procesu koji traje kratko. Pazite, negde u ovo vreme, prošle godine, mi smo sedeli i razmišljali da li uopšte možemo da izađemo na izbore. Mi smo jedva skupili za listu 50-60 ljudi da stavimo na listu za poslanike. Mi smo u tom trenutku imali 0 dinara, nije nas bilo u medijima i uz ogromno angažovanje ljudi, entuzijasta, bez dinara, preko mreža, preko odlazaka u razne gradove, mi smo uradili nešto što niko nije verovao da je moguće. Mislim, došli smo do tih čuvenih 5%, računajući
korektivni faktor Vučića. On je nama rekao onda kad su nam nudili sve i svašta da uđemo u vlast, rekao je čuvali smo vam kutije. Ja sam pitao od koga? Od koga su to čuvali kutije? Mislim, ako su izbori pošteni, mislim, nema razloga se čuvaju kutije, već da kutija čuva izborna komisija. Ovaj put nam nisu čuvali kutije. Ovaj put je bila, mislim, onako kako i uvek, ali tako. Ali to je nezaustavljiv proces. Mislim, ovo što se sad desilo je nezaustavljiv proces. Srbi ima jedan problem. Ja Srbe najviše na svetu volim iz dva razloga. Zato što smo idioti, a drugi razlog je što smo još veći idioti. I Srbi imaju taj jedan nešto što ne postoji nigde na svetu, znaš, a to je kad ih doteraš u bezizlaznu situaciju, a to je danas uradio Novak Đoković, je li tako? Kao i uvek. Ja moram da kažem, pošto ga znam lično, kad su njega ono maltretirali u prošle godine u Australiji, pretprošle kad je bilo, pretprošle godine, i kaže, moja žena, vidi šta mu radi, ja kažem, oni ne znaju šta su uradili. Oni uopšte ne razumeju šta su sad uradili. Sad su ga nadrljali. I tako se i desilo. Prema tome, to smo mi. To smo mi koji smo takav narod. Njima nije stalo da rudare, to se slažemo Srbi. Njima je stalo da nas lome. Mi smo poslednje, uzmite kartu Evrope i pogledajte na toj karti Evrope, vidjet ćete sve sivo, sve fašizam, nacizam, kako god hoćete da ga nazovete, LGBT, kako god hoćete, ime mala fleka, koja se zove Srbija, pored nje je jedna mala fleka koja se zove Republika Srpska i ta mala fleka je ono što je bilo galsko selo, je li tako, u onim stripovima Striksu. Znači, nisu uspeli da to malo galsko selo, ta moćna mašinerija slomi. Prema tome, kako do sad nisu slomi, sada ne slome, naravno, što je po njegoš orah je voće tako čudnovata. Prema tome, mi sad imamo razlog da se borimo, imamo našu državu da se borimo, ali imamo i jednu veliku perspektivu. Ja se uvek sećam, pošto sam odvojio bio protivnik Evropske unije, onda meni kažu, ovi svi, pa dobro, ali svi su u NATO paktu, svi su u Evropskoj uniji, pa gde ćemo mi, nećemo mi da budemo ostrvo, ja kažem to da nećemo budemo ostrvo. Kuba je ostrvo, pa je država, tako. Međutim, mi sad imamo te da pogledamo. Sunce izlazi na istoku, tako. Mi sad imamo jednu moćnu zajednicu, slobodnih država. Imamo taj BRICS, imamo našu Rusiju, mislim, koja nas mnogo, mnogo toga spaja. I što je najstrašnije, imamo ispušenu ruku iz Rusije da nas prime. I mi tu ruku neprekidno pljujemo. Mi apsolutno ne možemo da dozvolimo. Prema tome, ono što mogu da vam kažem na kraju, mislim, jeste da sam, to sam rekao kad smo imali ono promotivno, znači, vrlo sam srećan što sam našao još desetak ludaka Luđevine, ovu ekipu koju vidite ovde, to se ludo potpuno, mislim. Ne. Nema nikakvu ideju da nešto ukrade. Ja ono što mogu da vam obećam u svoje ime i u njihovo ime, mi sigurno odustati nećemo. Mislim, to je potpuno jasno. Mislim, ne postoji mogućnost da dobro. I ne postoji mogućnost da ne pobedimo. Prema tome, uvek je isto, počinjemo, Laza je vođao sam kod da se razume. Mislim, on je sve sazvo, brate, razumeš mi se. Ja sam, moram da priznam, razočaran da službe ne pokazuju nikako interes, on je za ovaj ustanak, mislim, očekivao sam neko, mislim, na što ovo liči nekako, mislim, ovo izgleda prično neozbiljno, mislim. Ja sam očekivao neke ljude ovde, neke čipove, šta je. To znači ili je neko od vas ili neko od vas, mislim. Dobro. Znate kako je, vi morate ponekad, ja sam kad smo bili u onoj predizbornoj kampanji, pošto smo bili potpuno isečeni, morali smo se služimo trikovima. Pa sam ja hvalio Savo Manojlovića da su oni potpuno odlepili i počeli nas pljuju. I tu smo par procenata povećali što kaže svoje šanse na izborima. Znate kako je, mi ne postojimo u medijima, mislim, sem u tim alternativnim medijima, nas nigde nema. Ali ono što je sasvim sigurno, nas će da bude i nas i vas. Živela Srbija! Obratit će vam se doktor inženjer elektrotehnike Miroslav Parović.
dragi prijatelji, evo 12 godina kako je mafijaška grupa na čelu sa Aleksandrom Vučićem, poput Alibabe i njegovih 40 razbojnika, zajahala Srbiju. Svaki kamen su podigli, svaki zbun su pogledali, svaku reku su pregazili gde bili našli šta će da ukradu. Sve što je njihovo oko videlo, a lepljivi lopovski prsti dohvatili, već su nam oduzeli. Lažnim Arapima dali su najveći poljoprivredni industrijski kombinat PKB u Beogradu. Dali su Zobnaticu, dali su Karađorđevo, vojni kompleks. Dali su najbolje parče zemlje u centru Beograda da se pravi Dubaji za sirotinju, da se pravi Beograd na vodi. Vučić je svome kumu dao gotovo sve male vodotokove u Srbiji da napravi male hidroelektrane. Vučić je svome kumu dao vetar Vojvodine i dao vetar na ulazu u Đerdapsku klisuru da tamo postavlja vetrogeneratore. Vučić je svojim kriminalcima dao da odnose venčac, da odnose kamen iz Kosjerića, da odnose kamen gde su ga god našli. I to im sve zajedno nije bilo dosta, nego su prodali i Gazivode, nego su prodali i Banjsku, nego su prodali i Kosovsku Mitrovicu, nego su prodali, ponovit ću, sve što su videli, a što su lopovski lepljivi prsti uspeli da im dohvate. I sada, ko će još? Sada su krenuli da vide šta ima ispod zemlje, da ispod zemlje ukradu i da na ove krvave milijarde koje već imaju dodaju još koju. I krenuli su da kopaju po Karađorđevoj zemlji, jer ovo je odavde do Drine, doline Morave, Mačve, Podrinja, to je Karađorđeva zemlja. Tu je došao Rio Tinto, tu je Vučić pustio svoje cevi da vidi šta ima ispod zemlje i jeste, našao je litijum, našao je bor, našao je nove milijarde, ali je udario u srpski živac. Sve nas je pogodio onoga trenutka kada je došao ovde, kada je došao na ono mesto na kome su pre 220 godina naši stari pokrenuli borbu za slobodu, među prvima u Evropi podigli barjak slobode i podigli barjak nacionalne kulture. O tom vremenu peva Vostani Serbije kada kaže: Vostani Serbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sad se probudi. O tom vremenu peva i naša himna koja kaže: iz mračnoga sinu groba srpske krune novi sjaj. Aleksandar Vučić hoće da na Karađorđevoj zemlji ponovo vrati mrak. Aleksandar Vučić i njegova mafija hoće da nas ponovo vrate u grob istorije iz koga nas je Karađorđe pre 220 godina iskopao i vratio sjaj srpskoj državi. I zato danas biti u Topoli i nemati tremu pred vama, potomcima Karađorđa, nemati tremu na zemlji koja je kao u kolevci ljuljala novo podignutu vaskrslu srpsku državnost, pa to moglo biti samo monstrum. I ja vam kažem, dragi moji prijatelji, nije ovde pitanje litijuma i tu je vlast u pravu. Ne branimo mi Srbiju da se ne kopa litijum, mi branimo ovde život Srbije. Mi branimo budućnost ove dece koja stoje ovde. I zato smo se mi skupili. Mi branimo i to da Topola ne bude širom Srbije poznata kao današnji vlastodršci u ovoj opštini što imaju. Umesto da ste poznati po Karađorđu, po vinu i po voću, pa vi ste danas postali proizvođači i distributeri droge ako gledate ko vam je vladao. Pa to vam je Vučić i njegovih 40 razbojnika poput Alibabe dao. Šta je sada taj čovek smislio? Poslednja linija njegove odbrane biće to da pokuša da nas posvađa.
i to ne po liniji levi, desni, ovi, oni, političari, ne političari i tako dalje. Ne. Zašto sutra u Loznici organizuje obeležavanje godišnjice Oluje? Zato što želi da posvađa tradicionalnu Karađorđevu Srbiju sa nama koji smo prekodrinski Srbi. Ideja mu je da kaže, ovi prekodrinski Srbi su nam sve uzeli, uništili su nam Srbiju. To nije samo njegova ideja, to je davnašnji plan koji on realizuje, jer raspad Jugoslavije koji je počeo pre 30 godina, očigledno po njihovim planovima, treba da se završi našim međusobnim sukobom i to ne smemo da im damo. Dragi prijatelji, ja ovde imam jednu potrebu da ispričam priču koja je mene ganula jako. Da shvatite šta je vaša vrednost i kako vas mi koji nismo poreklom iz Šumadije, mada smo se ovde kao država zaljuljali pre 220 godina. Ima priča čuvenog doktora Miodraga Lazića, pokojnog, koji u svojim dnevnicima o ratu u Bosni, pišući o proboju koridora koji je vodio od Srpske krajine, Banja Luke i to kraja, ka gde? Ka Srbiji. Taj koridor se zvao i danas se zove koridor života. Svi srpski koridori, svi naši koridori života su vodili ovde, pa dalje ka Kosovu. Svi smo mi, dakle, odavde zaljuljani pre 220 godina i sada piše Miodrag Lazić o jednom neznanom junaku. A mi smo narod specifičan po tome što su nam neznani junaci jači, bolji od onih koje poznajemo. Jedan takav neznani junak je ranjen, smrtno ranjen kada je probijao koridor života ka Srbiji. Našao ga je doktor Lazić, još je bio živ, ali jasno je bilo da će umreti. I znate šta ga je taj ranjeni mladić, taj neznani junak zamolio? Rekao mu je, doktore Lazo, gde je Srbija? I doktor mu je pokazao. I on je rekao, okrenite me da vidim, da bacim pogled ka Srbiji. E, Vučić hoće da nam uzme i taj pogled, jer pogled prema Srbiji je pogled prema Drini, pogled prema Jadru, pogled prema Šumadiji, pogled prema svemu onome gde on krenuo da kopa pod zemljom, da nađe još para da nahrani tu svoju hidru mafijašku, još para da bi se zadržao još koji dan na vlasti. I zato, ne dajmo da nas dele. Mi se moramo tome suprotstaviti, kažem, zbog života u ovoj zemlji, zbog ove dece koje nas okružuju. I zato nama ne treba tema da bude samo litijum. Ako se borimo za život ove zemlje, onda se borimo za strateške resurse ove zemlje. Prvi strateški resurs ove zemlje su ljudi koji su ovde najviše raubili. Drugi strateški resurs ove zemlje jesu ta mineralna bogatstva. Treći strateški resurs jeste obradivo zemljište. Četvrti jeste voda. Peti jesu energetski objekti. Brane, hidroelektrane, termoelektrane, prenosna mreža. Šesto jesu telekomunikacioni objekti i tako dalje i tako dalje. Mi svi zajedno, dragi prijatelji, moramo razmišljati sveobuhvatno o tome. I ako već dajemo neke predloge ovde, ja ću podeliti još jedno razmišljanje sa vama. Ajde da se izborimo da ustavna kategorija u ovoj zemlji, kada ova vlast bude pala, bude da je zabranjeno prodavati vodne izvore, da je zabranjeno prodavati obradivo zemljište bilo kome ko nije iz Srbije, da je zabranjeno da multinacionalne kompanije spornog kapitala budu te koje eksploatišu naše prirodne resurse. To bi mogao da bude politički program, politička platforma koja bi nas sve zajedno okupila u nečemu što je esencijalna borba. Ona borba, i završit ću Acu vrlo brzo, ona borba koju su naši stari pokrenuli iz Marićevića Jarugje, gde su se okupili i od sirotinje Raje napravili oslobodilačku vojsku koju su se divili i Gete, i Napoleon, i Ruski car. Nama treba da nađemo ponovo našu Marićevića Jarugu, da se tamo dogovorimo oko toga kako da krenemo kontraofanzivu, kako da od ovog nastane narodni front, front koji će pobediti, front koji će vratiti život u ovu zemlju. Živela Srbija, živela Šumadija! Hvala.
Pozdravljamo i Branka Dragaša koji će držati završnu reč, a nakon toga protestna šetnja. Pozdravljam Gotovaša i sve vas. Braćo i sestre, pomaže Bog. Sa Kosova. Iz Ustaničke Topole, kratko, poruka celoj Srbiji. Ultimatum, tražimo smenu predsednika države, uzurpatora, veleizdajnika i čoveka koji ne može da vodi Srbiju. Dva, tražimo smenu lažnog parlamenta koji je sve uradio na neustavnim i lažnim nameštenim izborima. Tražimo smenu vlade, jer sve će to rešiti ove probleme koje sam slušao ovde sad i po vremena. Moramo da srušimo izdajnički totalitarni sistem koji je Srbiju uništio. Pozivam milione građana koji loše žive, pozivam naše ljude iz rasejanja da se priključe. Srbija se umiriti ne može. Poruka, ne znam ko organizuje 10. augusta. 40 godina sam na ulici i jedina demokratija je na ulici. Pozivam milione da izađu na ulicu, da bracimo na istorijsko smetište veleizdajnike i režim koji je uništio Srbiju. U međuvremenu mora im se dati ultimatum 48 sati. Oni ništa drugo ne razumeju od mase na ulicama. 300, 400, 500 do milion ljudi je sasvim dovoljno da reši problem. U tih 48 sati pribiramo prelaznu vladu stručnjaka sa ulice. Istorija naša je pokazala da to tako može, a istorija recimo 5. Francuske republike takođe pokazala da to tako može. Prelazna vlada stručnjaka, njen je zadatak u godini dana da raščisti teren i pripremi prve slobodne, poštene izbore posle 100 i nešto godina. To je zadatak te prelazne vlade. U toj godini mora da se donese zakon o lustraciji svi od 90. do 2024. koji su se bavili politikom, da im se zabrani da se pojavljuju, da se kandiduju, jer su deo te banditske prevarantske politike punih 40 godina. Drugo, zakon o poreklu kapitala od 90. do 2024. Treće, zakon o konfiskaciji imovine svima od 90. do 2024. Braćo i sestre, gospodo drugovi, vi iz bezbednostnih službi, vi koji ste bili sa mnom na ratištu, ovde se brani Srbija, a ne jedan poludeli režim koji hoće da uništi Srbiju. Srbija je okupirana i mi moramo da se oslobodimo okupacije. Molim u buduće govornike da govore što kraće, da ne drže predavanja, jer Srbija se umiriti ne može. Ne možemo više ovo da izdržimo. Došlo je novo doba i Srbija će, malo pre mi je rekao, reče, hoće li se spasiti. Hoće. Poruka organizatorima u Beogradu. Nemoj da nas šetate. Nemoj da pričate gluposti. Nemoj da se zadovoljite time što će se doneti navodno neki zakon. Moraju svi da se smene i mora da se postavi novi politički sistem koji će Srbiju da dovede do onoga što ona zaslužuje, a to je da bude bogata, slobodna, pravdoljubiva zemlja kakvi smo uvek bili. Na kraju, braćo i sestre, pred nama je veliki istorijski zadatak. Nemamo prava da ostavljamo našim potomcima ono što smo bili kukavice, mekušci i nismo smeli da uradimo. Prema tome, iz ove Slobodarske Topole, Ustaničke Topole i svaka čast organizatoru, odlična je metafora 1804. 2024. Srbija je ustala, živeli. Bez
pozdravite velikim aplauzom gospođu Suzanu Lazarević, diplomirana bugarskog inženjera, koji će vam reći kompletne stvari ovdje. Dobroveče, drage komšije. Kažem komšije, jer juče smo bili u Aranđelovcu, govorili smo na iste ili slične teme. Ja sam diplomirani rudarski inženjer sa 33 godine radnog staža u rudniku Kolubara i mislim da sam neko ko može da jasno kaže šta je ovo što će da se desi ako Rio Tinto zakopa ili na bilo koji način počne da rudari po Srbiji. Međutim, mogu da vam ukažem i na razlike. Mi smo sa rudarsko-energetsko-industrijskim kombinatom Kolubara bili i još uvek smo kičma Srbije. 65% ukupne srpske struje proizvodi se od kolubarskog uglja, tako je već decenijama. Ne postoje hiljade milijardi koje mogu da izračunaju naš doprinos ovoj zemlji. I od toga je imao korist svaki stanovnik ove zemlje. Mi smo iza sebe ostavili rupe, nekoliko sela ne postoji više i nikad neće postojati. Međutim, mi smo iza sebe ostavili jalovinu koja je zemlja, glina, tu nema hemije. Tu će za 2-3 godine izdići neka šikara, pa neka trava, pa će da se nasele neki zečevi, pa neke srne i bit će nešto. To što smo mi ostavili u srcu Šumadije kao ranu i kao rupu, ostavit će Rio Tinto s tim što ovaj narod od toga neće imati nikakve vajde. I s tim što će iza njih ostati milioni tona zauvek otrovne jalovine. Jer u pitanju je sumporna kiselina, u pitanju je arsen, u pitanju je živa soda. Kaže, čvrsti ostatak, pa da. A šta ćemo sa kiša pada, trava raste. Taj čvrsti ostatak koji sastoji od sumporne kiseline mora negde da ispari, mora negde da se rastvori. Tako je. Znači... Tako je, bravo. Ovo što se nama dešava nije više pitanje rudarenja i pitanje ekologije. U pitanju je rat. Jer kako drugačije razumeti nešto što i svakom detetu i srednjoškolcu jasno, a objašnjavaju nam i naši eminentni stručnjaci, dali su svoje mišljenje pre 2 godine. Najeminentniji stručnjaci ove zemlje iz Srpske akademije nauka i umetnosti. To nisu društvenjaci. Društvenjaci mogu da filozofiraju i da pričaju levo, desno, zeleno, plavo. Ovo su doktori prirodnih nauka. 2 i 2 su 4. Biologija je biologija, fizika je fizika. Oni su, a imaju svetske reference, dali jasno mišljenje, postoji zbornik njihovih radova. I rekli su da je to katastrofa za Srbiju. Društvo inženjera dalo je svoje mišljenje. Biološki fakultet je dao mišljenje da će se izbrisati mreža života u tom kraju i u svemu što je nizvodno. Šta vi mislite zašto se ćerka firma Rio Tinta zove Rio Sava? Zašto se ne zove Rio Jadar? Rio Loznica? Pa oni satanisti, naši neprijatelji, jasno govore šta je njima cilj. Iz Jadra u Drinu, iz Drine u Savu. U Drini postoji, ne znam da li znate, strasni pecaroši sigurno znaju, postoji jedna riba koja se zove mladica. Iz celog svijeta najstrastveniji pecaroši dolaze, ne bi li ulovili primjerak mladice. To je riba koja od praistorije kao vrsta živi tu. Znači, od praistorije do današnjih dana
Drina je sačuvala čistoću i nevinost kakvu je imala kada je Bog stvarao ovaj svet. I sada mi treba da dopustimo da u Drinu ide sumporna kiselina i sa ove i sa one strane. Marš iz Srbije! Marš iz naše kuće! Marš iz Srbije! Marš iz Srbije! Ali nije Rio Tinto ovde došao sam. Kako je? Njega je neko pozvao. Njemu je neko odao da postoji mineral jadarit sa tim i tim sastavom. Taj mineral je pronašao 80. godina moja koleginica, doktor sa Rudarsko-geološkog fakulteta. Njima je neko odao. Oni su došli, zabušili, potpisali, to traje već 30 godina, nije to od juče. Zato se vraćam na ono, samo onaj kome je palo na pamet da u najplodnijem delu Srbije, koji se zove Rađevina, zato što rađa, sad kad sam prolazila vidim, kukuruzi opaljeni, normalno, bila je velika vrućina. Znate li koliki su kukuruzi u Rađevini? 3 metra sada, po 3-4 klipa odsecaju. Zato što ispod Rađevine, Jadra, Dolina i Nedeljica, najveći rezervoar pijaće i slatke vode koji se napaja iz Drine i koji se vraća ka Drini. I ti sad mene ubeđuješ da ako zabušiš 600 metara u dubinu, ako pokidaš 3 vodonepropusna sloja, gde je drugi sloj Panonsko more, a treći sloj ko zna kakve otrovne materije koje mogu biti pri samom vulkanskom jezgru zemlje, ti me ubeđuješ da je to bezbedno. Oni će da pročiste i profiltriraju vodu, pa će da je sipaju u flašice našoj dečici. Sve je jasno. Ovo je rat za uništenje Srbije. Jer pogledajte, malo da proširimo vizuru, da proširimo sliku. Ja kad sam dolazila ovamo, nekad sam dolazila, prolazim često, Aranđelovac, Beograd, ne imam ovde mnogo ni rođaka ni prijatelja, imam mog Miladina i njegovu divnu porodicu, sinove njegove. I imam jednu divnu prijateljicu u Konaticama, moram da se pomirim s njom. Neko nas je zavadio pre 5-6 godina. Hoće oni da zavađaju naš, jer oni na našim podelama žive. Oni na našim neprijateljstvima žive. Divide et impera, stara jedna latinska, zavadi pa vladaj. Englezi su u tome majstori, naši arki neprijatelji. Je samo simbol za ono što ide iza, što se već dešava paralelno. Dele oni, potpisuju tamo, dele dozvole, trpaju lovu u džepove, misle da će trošiti i oni i njihova deca na miru. Neće. Ako ih mi ne stignemo i ruka pravde, stići će ih Božja pravda. To nikom nije umaklo. Evo kaže gospodin, brat moj. Međutim, nije u tome stvar. To što će se njima platiti i naplatiti, u to mi ne sumnjamo. Ali oni hoće da zauvek unište našu zemlju. Da naša deca više neće moći da žive onako i u onakvoj lepoti kako smo mi živeli. Ma koliko da si siromašan, ma koliko da imaš malo para. Ma čoveče, pružiš ruku, raste, rađa, sedneš s komšijom, uvek bude za rakicu, za slaninicu.
Naša zemlja je raj za sirotinju. Zato što nismo hteli da je uništavamo i da stičemo profit, nego da je čuvamo i volimo onakom kakom nam je Bog dao. I sad su došli i oni, ju, kaže, vidi ovdje ima zlato, ju, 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 vidi ovdje ima litijume. Pa ima, ali nije tvoj, nego moj. Znači, gore od Rio Tinta, nećete verovati, u stvari podjednako je, to je tu, gađaju se negde. Ne, Homolje. Znate li vi šta je Homolje? Ne znate, naravno. I mi smo lenji, ne mi, ja nisam. Ja sam prošla preko 2 miliona kilometara kroz Srbiju u poslednjih 10-15 godina, sama, o svom trošku. I još je nisam obišla. Još je se nisam nagledala, još je se nisam namirisala i naljubila te lepote. Imamo najlepšu zemlju na svetu, od toga nismo ni svesni. Homolje! Kad odete u Homolje, vi odete u svet kakav je bio u vreme kada ga je Bog stvarao. Stotine vrsta koje više nigde ne postoje, tamo žive i obitavaju. To je zvanično jedina prašuma Evrope. Tamo se nalazi vrelo mlave. Bila sam tamo. To je ovako, evo, tamo koliko je ovaj krug. Ovde koji vidite, ti stojiš i vidiš jedan krug ove površine. Beskrajno, kristalno, smaragdno, zeleno, čiste vode. Gledaš, gledaš, okreneš se iza sebe, ono teče reka. Iz ko zna koje dubine to vrelo ide. Natapa celu istočnu Srbiju. I sad osetili se Englezi to, pazi, ciničnog, gordog Albiona. Sumnjam u Putina samo iz jednog razloga. Zašto taj Sarmat odavno nije otišao na to podlo ostrvo? Bio bi mir u celom svetu. Došli su oni, pazi, Dendi, Dendi to ti je nešto kao kico, šmango, pjeli, tako dalje. Tako im se zove firma iz Londona koja je smislila da u Homolje, u najčistiji deo Srbije, homoljski med, čuli smo svi, jeli, sipa cijanid. To je otrov za koji arsenik prašak za pecivo. To je ono što stavljaju kad neće da ih uhvate, da ih muče, stave, kaže, ispod jezika, pa samo se prelomi ta kapsula i ti umireš trenutno. E taj cijanid, oni hoće da sipaju tamo kod vrela mlave i da postave lončiće, da uzmu zlato i da odu. Eto, to je plan. Izdaja, tako je. Tako je, mi djeca znaju. Tako je. Znači, mi smo u ratu i evo deca su mi dala šlagvor, završavam, dugo je ovo sve trajalo, nažalost svako hoće da kaže nešto. Kaže najmudrija srpska glava, vladika Rade, Petar Petrović Njegoš, kaže ovako, ne bojim se od vražijega kota, neka ga je ko na gori lista, ali se bojim od zla domaćega. To je naš problem. I mi smo sada dovedeni u situaciju da stvarno ne znamo šta da radimo. Zato što su nam urušene institucije. Ovde da postoji javno tužilaštvo, da postoji Ustavni sud za koji smo napokon, nažalost, otkrili da ne postoji. Mi smo mislili mudro ćuti Ustavni sud da bi u jednom momentu rekao, Ustav kaže ovako, ma ja, podne o njima Rio Tinto nešto i oni nešto tamo nešto. Pa sramota bre, sramota na što smo sveli ovu našu veličanstvenu nekada državu. I mogu da kažem, da, to sam počela. Moram još ovo, ili vam mnogo? Da prekinem? Okay. Zašto ja volim Mladenovac?
najvažniji grob, jedan od najvažnijih grobova u našoj istoriji, nalazi se tu, u vašoj opštini, pored Markovačkog jezera. To je grob u koji je bio sahranjen despot Stefan Lazarević, jer on je tu, baš kod Markovačkog jezera, u nekom lovu sad. Da li od srca, da li od rane iz bitke kod Angori, nebitno, ali tu je pao sa konja i umro. I onda dok se spremila državna sahrana, jer on je bio despot. Despot znači, ne u ovom današnjem smislu despot kao tiranin, kao ovaj naš iz Čipuljića, tiranin. Ovaj despot je... Despot je titula ispod carske. Znači, car je jedan vizantijski istočno-rimskog carstva. Prva titula ispod njega koju car dodeljuje despot. Pa onda idu kraljevi i šta ja znam, kneževi i tako dalje. Znači, despot Stefan Lazarević, za moj ukus, najveći vladar iz Loze Nemanjića, Alem Kamen u kruni Loze Nemanjića, sin kneza Lazara i carice Milice. Smeju se ovi drugosrbijanci, kaže car, oni knjeđice prokušaju vize cara. Sram i bilo. Pa naravno da je bio car, zato što je bio oženjen ženom iz carske Loze. Knjeginja Milica je čerka Jug Bogdana, a Jug Bogdan je direktni potomak Vukana trećeg sina Nemanjinog. Nego šta je nego carica? E njen sin i sin kneza Lazara, despot Stefan Lazarević, šta je uradio? Znači, tamo na tom spomeniku piše, ja sam tražila ljude i našla sam ljude koji su mi preveli taj tekst sa staro-staro crkvenog slovenskog, srpskog, kako li se zove. Na njemu otprilike piše ovako, da je 40 dana bila žalost u državi. Muškarci su sekli konjima grive i sekli su one perčine. Žene su grdile rukama lice i sekle su kose. 40 dana je opšta žalost trajala u državi za divnim vladarom, vladarom koji se brinuo o svom narodu, vladaru koji je štitio svoj narod, vladaru koji je voleo svoj narod. I piše na kraju, kaže, stado od žalosti za jauka kao ovce bez pastira. To se desilo sa smrću despota Stefana. Vrlo brzo je posle Smedereva pala srpska država. Ali on je proglasio Beograd prestonicom, on, vaš despot Stefan, koji je tu u svom lovištu, ovo je bilo carsko lovište, on je Beograd proglasio prestonicom, on je Beograd iz tada prepunih ćemera, jer naši rudnici srebra i zlata tada nisu bili ničiji nego naši! On je dovodio rudare iz Italije, Sase, iz Nemačke, plaćao ih dobro, ali nije odvoženo zlato ne znano kuda, nego je kovan novac. Od toga su svi ovi manastiri velelepni koji još uvek ne možemo da raskrčmimo. A šta ovi danas rade? Vidimo i sami. Tako da, Aleksandar Vučić, stalo! Aleksandar, nije mi njemu lako, ja sve razumem, ali, uvek ima ono ali. Znači, on uvek priča da želi da uđe u istoriju. E pa ja mu mogu reći, ušao si u istoriju, Aleksandre Vučiću, kao najgori vladar u istoriji Srbije. Šta drugo reći? Šta drugo reći o vladaru koji toliko podcenjuje i ponižava ovaj divni, namučeni narod? Da nas ponovo tera. Pre dve godine smo imali ove iste proteste. I rečeno je stop, nema. Tačka, kaže Brnabićka. Stavili smo tačku. Nema projekta Jadar. Nema projekta Jadar. I šta sad? Šta sad? Od koga oni pre prave budale?
još jedno, gospodo, i završavamo. U velikoj smo opasnosti. A evo zašto. Mi smo jednom imali 5. oktobar, kada se isto ovako narod digao sa razlogom i oni su nam ispred nosa svu tu našu narodnu energiju ukrali, doveli G17 koji dalje vitlaju ovih 30 godina da prodaju, rasprodaju i krčme. Bojim se da takve opasnosti sada prete. Moramo da budemo oprezni, ali ne smemo da odustanemo, jer nemamo kud. Iza su kolevke i groblja, i iza je naša prelepa otačbina. Aleksandre Vučiću, znam da ti nije lako. Imaš šansu da, iako si već ušao u istoriju kao najgori vladar, da se iskupiš, da napraviš potez koji niko ne očekuje, čak i sto. Da počneš da radiš u koristi za dobrobit srpskog naroda, jer to ti jedino može spasiti glavu. Neće ti je spasiti ni istok, ni zapad, ni sever, ni jug, ni tvoji partneri, nego samo narod. Ali tom narodu moraš da vratiš suverenitet. Vlada mora da da ostavku, mora da se poštuje ustav, mora da budu novi izbori, mora da ova skupština mrtva, u kojoj se ponovo samo svađaju, donese zakon o obaveznom izlasku na glasanje. Dosta više, 20%, 30, 15. Da su oni izašli na izbore sa planom nastavljamo Jadar, pa da su dobili u sve krađe ovo što su dobili, u redu stvar. Oni nisu pomenuli Jadar. I sad odjednom op, vadim zece i šešira. Pa ne može tako, nismo mi budale bre, nismo mi majmuni ovde. Mi smo građani kojima pripada suverenitet i koji ga neće nikom dati. Završavam definitivno, ali imam još jednu poruku, jer Srbija se budi, mi vidimo po svim gradovima zborovi. Ovo je referendum, ovo je skupština opštine Mladenovac. Ne, nikoli papirići. Imam jednu poruku za gospodina Kristofera Hila i za njegovu debelu gospođu, koji su namesnici paše i subaše nove imperije. I ja sam debela, mislim, ja samo konstatujem, debela gospođa, jel? Ha, normalno. Znači, nisu dovoljno proučavali narodnu epsku poeziju. Ovde su se mnoge imperije promenile, i rimska, i otomanska, i austro-ugarska, i sve su pale. Sve su pale ovde, baš tu, u Šumadiji, u Srbiji. Dakle, kada su bule pašinice predavale jedna drugoj dužnost, smenjuje je ona druga, prva, pa znate, uvijek žene razmene ono iskustva, kako je ovde, šta je. A ova što je bila dotad u Srbiji, pašinica, kaže: rani sina, pa kšalji na vojsku, Srbija se umirit ne može! Pomaže Bog i blaga Marija. Sećam se pre 4 godine na Brezi, ako isto ovako bila prikolica, ispred kancelarije Rio Tinta, kad je praktično počela ova pobuna. Kažem, sećam se pre 4 godine ispred kancelarije Rio Tinta na Brezijaku, kad je počela ova pobuna, isto je ovako bila prikolica i isto je ovako bila situacija. Moram da vam kažem da povedete računa, treće prilike neće biti. Ovaj put moramo da završimo posao. Oni su mislili da će s nama lako, ali ovi Srbi su znali da naprave državu, znaju i kako da je brane. Rio Tinto neće proći. Hvala vam što ste došli. Čovek dok se ne prodrma i ne shvati koliko je okovan i koliko je u lancima, jel da? Najvažnija stvar je da smo prevazišli razlike, mržnju i podele koje su među nama sejali tako uspešno više od 2 decenije.
Najvažnija je stvar da se ujedinimo, jer samo zajedno se možemo spasiti. Pojedinačnog spasenja više nema. Moram da vas zamolim da od danas krenemo sa organizovanim otporom protiv Rio Tinta. Podsjećam vas da je otpor vaša ustavna obaveza. Ovaj sud, policija i službe i tužilaštvo može da vas kazni ako ne pružite otpor Rio Tintu. Jesam u pravu? S obzirom da je bilo dosta pritisaka oko ovoga skupa, naravno da ga ne bude, moram da vas pitam direktno, hoćete da vas mastim ili ćete da vam pričam istinu? Istina! Projekat Rio Tinto je vojno-politički, a ne ekonomski projekat. Litijumske baterije su prošlost, cena litijuma je u strmoglavom padu, a rudnike svuda o svetu redom zatvaraju. Svako slovo, svaka reč u vezi litijuma govori nam da nešto nije u redu. I nije u redu. Politički Beograd je dao blizu 6,5% državne teritorije strancima na istražno pravo. Tome dodati Kosovo i Metohiju, 13,5% državne teritorije, koja je korak po korak prepuštena strancima. Uspavljujući narod lažima, glumeći da su Srbi, trujući naše duše mržnjom i podelama, proterujući dobro iz čoveka i zajednice, zatirući oknjišta, Kvislinzi su mirno predali strancima petinu državne teritorije. Ono što neprijatelj vekovima nije uspevao topovima i krvlju, sada je oteo parama. Vele izdaja. Zašta je Srbija u Prvom svjetskom ratu dala 28% stanovništva, 62% muškog radnog stanovništva? Dodajmo tom broju žrtve u Drugom svjetskom ratu, 90. godina, Oluju. Tri genocida u jednom veku smo pretrpeli da bismo ostali na svojim ognjištima. To je istinska cena izdaje saradnika okupatora, a ne dronje, srebrnjaci i džinđuve. Režimski dobošari šire laži da će nas okupirati i oteti nam naša polja i naše livade ako ih mirno ne predamo. Naš odgovor ništa nije drugačiji nego odgovor naših dedova i pradedova pre 100 godina. Mi naša imanja ne damo i branit ćemo ih po cenu života. Drugi razlog za bes su podmetanja koja se neformalno šire, da su Nemci naredili Beogradu da puca u građane koji se protive ubijanju Srbije rudarenjem. Uzalud zastrašujete narod, narod se neće povući, a policija i vojska neće podići oružje na svoj narod. Da li sam u pravu? Litijum je postao razvođe između čoveka i nečoveka. Ko prihvata litijum, prihvata da nosi žig zveri. Nema mesta podelama i ne padajmo na podmetanja. Ne dozvolimo da provokacijama skrenu pažnju sa najvažnije teme. Ne smemo dozvoliti ni da nas isele iz naših domova, ni da nas izazovu da se međusobno istrebljujemo zbog interesa stranaca i ratnih profitera. Mi na te fore više ne padamo. Kažu da je sve ovo napravljeno kako bismo uklonili Oskara. Pa Zapad ga je doveo. I on za njih čini više nego što se od njega traži. Naši neprijatelji neće naći boljeg vojnika od njega i njegove organizacije. Pozivamo sve ucenjene i uplašene da napuste SNS. Bravo! Vratite se sve! Vratite se svojim komšijama, vratite se svome narodu. Svaki dan trčimo po našoj otačbini i gasimo požare. Ko nema odnos prema životu, nije ga ni briga koju štetu pravi tim požarima. Umjesto da rešavamo problem kao razumni domaćini i pohvatamo one koji podmeću požare,
mi se iscrpljujemo trčanjem i gašenjem istih. Vreme je da prekinemo, da saniramo posledice, vreme je da počnemo da rešavamo uzroke naših problema. Tako je. Zaposleni u državnoj administraciji, bezbednosnim agencijama i policiji, znate li koliko je miliona naših predaka otišlo u smrt da bismo imali državu? Probudite se i pogledajte koja je stvarna cena vašeg ćutanja. Probudite se, vratite se svom narodu i pomozite mu. Vi niste dali zakletvu samo živim, već milionima stradalih za ovu državu. Tako je. Mala imanja u Srbiji okupatoru prave ogroman problem. Ljudi koji imaju svoju hranu i vodu, oni ne mogu da ih ucenjuju. Stoga su rešili da napadnu osnov života, vodu. Prvo su bila nekakva obećanja, te čekamo te studije ekološke, te ovo, te ono. A onda čak i predsjednik izjavi da znači, to, taj proces neće biti zaustavljen. Znači da narod mora da posegne za još radikalnijim merama. Kažete radikalnim, šta konkretno mislite? Pravo da vam kaže, mora da brani to što je njegovo. Ne treba da dozvoli, pojave se mašine, ima da se zaustave mašine. Radikalno je, ako se primjeni prema narodu nekakva sila, pa te mašine treba da nestanu, da se spale. Onaj koji je uzeo pare, jer sad jedni kažu da ništa mi ne dugujemo Rio Tintu, drugi opet kažu da su ta istraživanja koštala. Ali o tome nisu ni tada odlučivali građani Srbije, niti su imali saznanja kakve su ekološke posledice. Sada kad to znaju, znači, pa narod je stariji od vlasti. Narod je stvorio državu. Narod je najveći subjektivitet. Nije vlast iznad naroda, nego narod je iznad vlasti. Prema tome, sve što je nužno da se uradi, treba uraditi, ali taj i takve kompanije treba da odu iz Srbije. Ili oni tamo u Homolju sad, koji hoće da nam i te planine, znači koje su čiste, znači do sad bile sačuvane, sad tamo treba da traže zlato i treba da nam to sve prekopaju. Pa prekopaše će celu Srbiju. Šta će nama uopšte ostati i gde će generacije naredne ovde živeti uopšte? Pomaži Bog, braće i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.